A? Sad je u fazonu, ja ne dižem ruku, nije ovo kafana, ja u kafane ne idem, izvinite, molim. Narodnjaci, bre, imaju smisla. Dragana Mirković, edukativne pesme. Šta je smešno? Edukativne pesme. Da li mirno spavaš, luče moje? Ovo veče, dal te savest peče? Ja bolju pesmu o kondilomima nisam čuo. Lepa Brena. Ej, ti kad kažeš Lepa Brena, to je bre institucija, jebo. Ona je toliko velika zvezda, ona je sebe nazvala Lepa. To je kao da ja budem Kurati Filip, razumiješ? Toliko se smijete, znači da je istina, nema veze. Ali, brate, Lepa Brena je stvarno ono ikona prave narodne muzike, folk muzike, ikona feminizma u bivšoj Jugoslaviji, svaka joj čast. I njeni tekstovi, oni spajaju ljude. Mile voli disko. Pa šta jebote ni... Pazio, Mile voli disko, disko, a ja kolo šuma, disko. Da budemo blisko, blisko, harmonika svira, disko. Gete jebeni, brate. Ja ne znam ko je pisao tu pesmu, ali i njemu spomenik da napravite, jebo. Pa jest. Taj tekst ima smisla, Brena nas spaja. Ona voli jedno, on voli drugo. Našli se na pola puta, pola prkosa i pola ponosa na pola ja. Ja bi spot za tu pesmu snimao između makedonskog i albanskog dela Skoplja. Majke. U toj pesmi postoje samo dve nelogičnosti. Ako me neko slika ovako, jebaću vam. Nema veze. Postoje dve nelogičnosti, jedna i druga. Vi se samo gospođa na kurac smete. Aha, jebe. Baš ste pička. Ne, ali pazi jebote, pazi. U toj pesmi, u pesmi Mile voli disko postoje dve nelogičnosti. Prva je, Lepa Brena se zove Fahreta. Da li ste ikada čuli za osobu koja se zove Fahreta, a da voli kolo? A da li ste tek čuli za osobu koja ide u disko, a da se zove Mile? Mile Strugar, znaš, teško, brate. On ide na poselo, normalno, luče, belo i sve ostalo. Stvarno, mislio sam da ću u Skoplju doživjeti neke stvari koje nisam doživeo u Beogradu. Prvo kad sam došao, video sam billboard. Ceca. Rekao jebote. A onda sam na sljedećem billboardu video dokaz da nesreća nikad ne ide sama. Ceca i Anastasija u Skoplju. Pa jebote život. Vi plaćate Cecu i Anastasiju. Dobro, znate vi kako mi zovemo Cecu u Beogradu? Srpska majka. Kao ona je podojila celu naciju, imala i čime, jebi ga. Znaš. Ona da rađa, ona da brani. Ali, ruku na srce, ja sam rekao, folk muziku treba da priznajete na dejtovima, da slušate. Zašto? Jer i Cecina muzika ima smisla. Evo, samo podignite ruku svi vi koji ste se nekada opekli o ljubav. Sve sami jebači, jeba. Ne, nama je super svima. Nije, brat. Da ste slušali Cecu, nikad se ne biste opekli o ljubav. Pazi ovu pesmu. 1000 bacila sa 2000 krila na mene je već sletelo. Imuna na ljubav ja nikad nisam bila, na mene si je preneo. Ti, a ti. Prljavo, prljavo. Kurac. Ovo nema, nego volim kad se smeje. Znaš, ali Ceca je srpska majka, ona uči našu decu, ali i vašu decu u matematici. 1000 bacila sa 2000 krila. 1000 puta 2 je 2000. Šta nije?
Imuna na ljubav ja nikad nisam bila, preneo si me bacilima, ljubav je zaraza, to jednom kad se navučeš ne možeš bez kurca. Da ste slušali Cecu, znali biste. Slušajte Cecu, normalna stvar. Ima, priznajem, ima narodnjaka čije tekstove nikad neću razumeti. Nikad. Naprimer, Keba. Znate ko je Keba? Vidim, smeškate se, znači, nažalost, znate. Da. On u Srbiji govori da nije ciganin. Da. To ti je kao da bi u Makedoniji govorio da nije Albanac, a pravio šampite, ne znam. Znaš, mislim, ja naravno nemam ništa protiv Roma, daleko bilo, volim te ljude i kako da vam kažem, imaju dobar bakar uvek, to je sve, ali... Ne, stvarno, mislim, skroz su okej, ali zašto Keba krije da je ciganin? Znaš, ja jebote ne krijem da sam Srbin. Vi, gospodine, ne krijete da ste Makedonac, jel tako? Tako je. Vaša supruga krije da je Grkinja, ali to je razumljivo. Ali, znaš, nema potrebe da krijemo jebote. Budimo iskreni jedni prema drugima. Keba krije da je ciganin, a pazi kako mu ide pesma. Imao sam, više nemam, sada imam. Šta pričaš ti? Ti i da pomisliš da on nije ciganin, ti sad vidiš da jeste. I to ne da je ciganin, nego da je onaj najgori šibicar. Imao sam, više nemam, sada imam, više nemam, tu je, nije tu. Op, dej, na. Vrate, evo. Mislim, nek je živi, zdravi, jebote. Treba i takvi ljudi nešto da rade. Sutra, inače, Keba nastupa ovde, ne znam da li znate. Biće smešnije nego naš stand-up, pa bože moj. Ne, ali glavna primesa je da zapravo ljudi za koje kažete da slušate najviše, domaći pop, rock, imaju najgluplje tekstove. Ja sam radio na Naksi radio. Da li neko ovde sluša Naksi radio? Evo, ima slomljenih duša pun kurac. Da ste slušali Cecu? Pa ne, ozbiljno, zašto bi iko slušao Naksi radio ako nije tužan? Znaš, odeš, šetaš se, ne znam, srećan si, kao jebote, mogao bi da stavim slušalice u uši, baš sam srećan, baš je lep dan, sunčano je divno, hoću da pustim muziku sa mog omiljenog radija. Od vremena tog, bez dodira, Masimo Savić, pa jebi ga, prijatelju, znaš. Ne ide to baš tako, ajde se na Naksi radio, ali to je neka druga priča. Puštali smo taj domaći pop rock i stvarno mnogi od tih ljudi ja sam i upoznao i mnoge cenim. Kaliopi obožavam. Znači, ja kad sam saznao da ću nastupati u Skoplju, ja sam bio u fazonu, odmah Kaliopi da javim da ne dođe. Ja je toliko volim, ja njoj nikad ne bi priredio da mora da me sluša kao i vi, brate. Stvarno, predivna žena. Ali, brate, domaći pop rock nema smisla. Naprimer, najveća zvezda sa ovih prostora, pomenuo sam ga, Zdravko Čolić. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao Filip Ugrenović ili Marijana Aranđelović. Ili, kako se zoveš, devojko, izvini? Kako? Rusina. Ajde neko drugi. Kako se zoveš, devojko? Pa misli, jesi stavila nešto u usta od jutros? Kako si pocrvenela na dijeti, nisi sigurno, jel? Izvini što se šalim na tvoj račun, znaš, ali baš me zanima da li tvoj dečko može da me prebije i onda prilika je... Prilika, ne, brate, drži flašicu vode u ruci i u fazonu je... Ti ćeš moju devojku da jebeš, hoću. Dakle, nebitno kako se zoveš, reći ćeš mi posle, ja sam Filip Ugrenović sa tačkom između na Instagramu. Ali ajde da vidite svi kako se zovete, da budemo iskreni. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao neko glupo ime, tipa Zoran Zaev, ne. Pa ne, mislim, Zoran Zaev, to je neki prevarant iz kraja Dripac. Ćao, ja sam Zoran Zaev, Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije čovek. Jel neko ikada video Zdravka Čolića na ulici? Niko. Zdravko Čolić kad kažeš, to je kao da si rekao Narodna banka.
meni da dođe moja devojka. Bivša,